Majica je spremna za naš novi serijal Zvijezde padaju. E, današnja zvijezda koja će pasti, mega zvijezda. To je stara majica, slišaj. Tako, evo ga. Tako. Jaran, slušaj, jesi spreman? Da, znam šta će danas biti. Uvijek, jesi spreman, za šta? Jel znaš za šta? A za pad! E, molim te, odi se u svoje ode, odi se preskući. Ova ide, ovo je nova. Ovdje. Dobro, ovo je nova, ovo je nova. Okrenite glavu. Ne, molim vas, okrenite glavu, ne. Martina! A Martina, dođi, molim te. O, idemo kod gazderice sad. Prvo se moraš vidjeti s gazderice. Martina. Jaran, ovo ti je najveća... Bok. Ovo ti je najveća legenda. Televizija, Jaran. Evo te za čut. Mogu ja nešto? Dobar dan. Dobar dan, Martina. Hvala lijepo što ste me ugostili. Dobrodošli. Izvolite za, sa vašim pitanjem i intervju. Pa ja nemam pitanja i nemam intervju, nego ja ću vas pripremiti za skok, pa ćete vi možda imati pitanja za mene. A za sve ostalo tu je Jura. Skok s padobranom. To je već iskusan, on govori mi padobranom. Znaš šta je padobran? Ne znam, ti će sve učiti. Martina će ti sve objasniti. Martina, Jaran tvoj je. Upija u glavu jajanj. Prodano. Prodano. Jesi spreman? Pa ja sam nekad imao jadni kombinezon vakar. Evo, dobro je. Ko pravi, ac ju naut. Znači, najvažnija stvar za skok, za taj pad, je položaj tijela dok padaš. On ovako. Mora biti točno, u obliku banane. Kukovi van, ruke raširi. Ovako. Tako, lezi sad na pod na trbuh. Evo. Ali u kameru se moraš okrenuti, čekaj. Pa kako u kameru kad sam okrenut? Čekaj, Jarane, ozbiljno. Ubiću se. Kada padaš, u slobodnom padu, trebaš imati taj položaj. To držiš dok sve ne stane. Kada stane, padobran se otvorio i ruke i noge će ti automatski pati. A, misliš iz aviona? Da. Aha! Misli se, daj, vi me sad plašite. Jel idemo? A gdje je padobran? Ti nemaš padobran. Dobro, ajmo sad. Padobran nemaš. Ne. Ne treba ti. A kako ću onda skočit? A, nešto ćemo smisliti u međuvremenu. Dok dođemo do gore. Onda ne ubi. Onda vi ste! A neću te ubiti. Vezat ću te za sebe, jel može? A kako? Gdje je kad tebi neko padobran? Ja imam. Može! Ajmo! Ajmo! Thank you.
Vidim dva padobrana, skočili su, padobrani su se otvorili. Woo! To je uspjeh, dobro je. Garane, čestitam. Ti si dobar. Možete dići. Lupi. Daj, nemo mi zdrobit naočale ovo. Emre, dobro. Kak je bilo u zraku? Dobro. Šta je najbolje? Iskakanje. Iskakanje. Dobro, poslije ovaj slobodan pad. I ovo. Dobro, a ovaj let nizbrdo. I ovo. Vidim da te vrtio, fino. Da, vidim. To je tvojom voljom ili bez tvoje volje? Svojom voljom. Svojom voljom, a? Slušaj me. Gle, bio si hrabar. Svaki ti čas. Sad idemo pogledat. Nismo još gotovi. Sad idemo pogledat kako je let izgledao. Idemo zajedno. Da. Dobro, stisu si se. On te namjestio. I opa! Kako vam mažeš nogama. Ja, dobro, evo, zrak te napuho. Emir te smirio. Sjajno. Ne, on sad noge, letiš, noge. Dobro, 10 sekundi, viš da ti noge ti je zarobio. Da, on mi je zarobio noge. Jaran leti, bravo. Kume, je li ovo bila uživancija? Je. Je, bravo. Daj pet, od 1 do 10, slušaj, apsolutno 10. Evo, dragi gledatelji, ostao sam živ s pomoću padobjana. I to je to, Emir je spasio, hvala mu lijepo. Martina te pripremila. Emir je zajobio noge, inače sam mlatanio nogama. Ali sve u svemu zadovoljan sam. Ljudi, vidimo se za tjedan dan. Kok. E, jesi imao naočale? Jesi naočale stavio? Jesam, želio juke ja. Bravo. A je li te potegnulo kad se otvorio padobran? Te potegnulo gore? Je! A? Je! Martina, dobri smo!